Srbiju će na pesmi Eurovizije u Azerbejdžanu maja 2012. predstavljati Željko Joksimović. Raniji način izbora za predstavnika na ovom takmičenju promenjen je zbog štednje, a javnost će takmičarsku pesmu prvi put čuti početkom sledeće godine. Vest je brzo odjeknula u medijima i na društvenim mrežama i za samo nekoliko sati od objavljivanja Željko Joksimović je dobio puno poruka. Frapantna činjenica je da sam ja za jako kratko vreme dobio preko 200 e-mailova, reakcija iz tog, da kažem, evrovizijskog sveta širom Evrope, iz Španije, iz Grčke, iz ostalih zemalja i naravno veliko interesovanje medija iz Srbije. Učešće na pesmi Eurovizije 2004. godine sa pesmom Lane moje bio je preloman moment u Željkovoj karijeri. Pesma je osvojila drugo mesto i ostala veliki hit. Željko je na Eurosongu učestvovao i u ulozi kompozitora, a kada je ovaj festival bio održan u Beogradu, bio je domaćin i voditelj. Potpuno se ovog puta različito osjećam, iako sam, kažem, povratnik na Eurosong, jer svaki put kada dođete na Eurosong i kad ste vi izvođač, ja mislim da se to doživljava na poseban način. Na pesmi će se tek raditi. Željko se nada da će naši gledaoci moći da prate njeno nastajanje. Nekako bih i voleo da ljudi budu uključeni, odnosno da napravimo neki mali making of serijal kako zapravo ta pesma za Eurosong nastaje i da ljudi malo vide kako se pravi tekst, kako se pravi melodija, kako se stvari ispravljaju. Mislim da do sada to publika nije baš imala prilike da vidi i eto, unapred se radim tome. Na pitanje da li će slediti stil pesme Lane moje ili će nas iznenaditi nečim novim, Željko odgovara. To će biti evropski celofan, dakle svetski celofan, a pesma će biti poreklom iz Srbije.